Dobrodošli, počinje nova. Ajde ti, zar nisam ja? Počinje nova Zujelica. Volim da gledam tenis, volim da gledam klizanje i odbojku. A koji je tvoj omiljeni sportista i zašto? Moj omiljeni sportista je Novak Đoković, ali je najbolji u tenisu. Ja nemam omiljenog sportistu. Moj omiljeni sportista je Đoković, a smatram da je on najbolji zato što je prvi. Moj omiljeni sportista je Novak Đoković i volim ga zato što je prvak u tenisu. Moj omiljeni sport je tenis zato što tu ima novih stvari. Ovo nije ni malo jednostavno, moram mnogo da se ažem. Hajde da pitamo trenera za koliko možemo da naučimo da igramo tenis. Hajde. Izvinite, možete li nam pomoći? Da, naravno, zato smo tu. Koliko vremena ili koliko časova nam treba da naučimo da igramo tenis? Svako učenje je proces i zahteva određeni period. To je individualna i relativna stvar, da se upozna. Nekome treba mjesec dana da se nauči. Treba dosta vremena da prođe i stalno se nadograđuje i usavršava. Tako da to je relativna stvar i dug proces. Znao sam da je ovo težak sport. Šta se prvo radi u školi za tenis? Pa prvo učimo osnovne elemente kretanja, držanja reketa, ponašanje na terenu. Upoznajemo se generalno sa sportom, tenisom, kao tako. Šta se radi na jednom času tenisa? Pa jedan čas tenisa je sastavljen od pripreme za čas, zagrevanja, zatim glavnog dela treninga na kome vežbamo osnovne udarce, nekih poena, mečeva, mini i na kraju stezanja. Za početak, kakvi nam reketi trebaju i da li postoje neka pravila prilikom kupovine? Naravno, reketi danas, kao i lopte, zavisnosti od uzrasta. Imamo razne debljine, drški, veličine ramova i to je danas postala praksa da djeca od 4 do 6 godina igraju sa olakšanim loptama, sa manjim reketima, baš iz tog razloga naprezanja tela organizma. Koji sve udarci postoje u tenisu? Forehand, backhand, volej. Možeš li nam pokazati neki? Forehand, backhand i ovo je volej. Ko je ti omiljeni igrač? Djokovic. A zbog čega? Zato što je dobro. Novog Djokovića, posle njega Mare. Zbog čega? Pa, jer on, na primjer, nekad kad igra, ali krene da gubi, on se kao pretvara da ga boli, na primjer, noga ili ruka. Zašto si baš izabrao da treniraš tenis? Pa, video sam kako i trenira Novak Đoković i Marej. I sviđa mi se zato što je lepa je igra i zato što tu može da se gubi i da se pobeđuje. Meni je svejedno da li ja gubim ili pobeđujem. Koje grupe postoje u vašoj školi? Postoje, znači, deca početnici, zatim imamo pretakmičare, takmičare i seniore. Kada je najbolje početi sa treniranjem tenisa?
Tenis se počinje trenirati od 4 do 6 godina za neki profesionalni vid bavljenja ovim sportom, ali postoje i rekreativan, zabavan vid. Tu godine nisu problem, može da se počne i sa 60 godina. Zavisnost je od ciljeva i afiniteta i želja koje hoćemo da postignemo u tenisu. Najviše mi se sviđa na tenisu mečevi, putovanja, druženje, igranje. Koji ti je omiljeni udarac? Forehand. Možeš li nam pokazati? Da. Postoji i servis, a to je servis, on se ovako radi. Koji ti je omiljeni igrač? Novak Đoković. Zašto? Zato što je najbolji na cijelom svijetu. Ko ti je omiljena tenisarka? Ana Ivanović. Zbog čega? Pa zato što ona lijepo igra i zato što je uvek gledam na televiziji. Zbog čega voliš tenis? On je jednostavno zabavan i uvek na njemu učimo neke nove pokrete. Kako bi opisala tenis? Opisala bi ga tako što možemo da naučimo kroz igru nove stvari koje ne možemo bolje da naučimo s mamom i tatom. I opisala bi ga samo još jednom tako što se igramo sa drugarima i sa trenerom možemo da se igramo tako što naučimo nešto novo. Možemo da postanemo poznati i to je to što ja imam da kažem bez toga. Hvala. Molim, tu sam uvek za sva pitanja. Igram se žmurke i ponekad izmislimo neku igru ili šuge malo. A koju igru ti najviše voliš? Volim da se igram pucačina. Najčešće se igramo karatama i ljuti se čoveče i sa utkama. Koju knjigu bi poneo na put? Mali princ. Da možeš da putuješ kroz vreme, da li bi putao u prošlost ili u budućnost i kako zamišljaš to putovanje? U prošlost. U jednoj promociji jedna devojčica me je pitala koja vi volite najviše slovo. Pa meni su sve slova draga, normalno, ali sam se onda dosetila i kažem volim slovo V zato što se ja zovem Vesna. Kako slova mogu da imaju svoje priče? Kad sam bila jako mala, kad sam ulazila u svet azbuke, svet slova, kad sam se opismenjavala, to je po meni jako značajan trenutak za svako dete i za svakog čoveka. Ja sam zamišljala kako ta slova izgleda, imala sam svoje slike. Onda sam zamišljala šta mi pričaju. To je u stvari bila jedna vrsta igre i tako sam lakše se opismenila i ta želja da u stvari se odužim ćiriličnom pismu koje sam tad jako zavolela, evo, kroz ceo život me je mučila dok nisam jednog trenutka sela i napisala te priče, to jest izmaštala. To su fantastične priče, pune jezičkih kalambura, duhovite, sa neočekivanim obrtima. Neko slovo je čak i junak cele priče, a neko samo priča. Sve su normalno priče izmišljene, kratke, što je vrlo važno za taj uzrast dece. Vitamin za veselje. Slovo V je sasvim zadovoljno svojim položajem u azbučnom redu.
Treća sreća, veselo pocupkuje kao da želi da poleti. I zaista, kad bismo slovo V precrtali kao u ogledalu, dobili bismo leptira. Pokušaj ti, nije teško, videćeš. Ali slovo V je samo pola leptira i zato nikuda nije odletelo. Ponekad se nađe do duše na krilima vetrenjače, tek da se provoza. A takve vožnje su zaista zabavne. Vetar vragolan ide pravo, pa okrene levo, pa se vrti, pa u krug. Baš je veselo. Slovo V se okreće na krilima vetrenjače kao na kakvom ringišpilu. O čemu slova pričaju? Negde su, u nekoj priči su junaci, sama slova kao slovo R, raspušteno slovo koje je pobegao iz škole, pobegao u cirkus i onda ga svi jure, hoće da ga izbace iz azbuke, ali mislim, negde su, pričaju neke zanimljive priče, nešto što je u stvari fantastika, što je mašta, što su začuđujuće priče. Mogu da pričaju i ono što su doživela i ono što je zanimljivo za decu. Malo pisano slovo V je bilo još zadovoljnije. Stalno je pevušila i zato je od njega kasnije nastao violinski ključ. Bez njega bi bilo teško svirati na violini, violi, violončelu ili kakvom drugom instrumentu. A njega su izumeli vilenjaci, jedan veoma obdaren narod. Oni su po celi dan igrali, pevali i svirali. Omiljena zabava su im vatrmeti, vrteške i vašari. U toj malenoj zemlji večnog veselja vlada princ Veselko i princeza Veselka. Izabrani su za vladare zato što su najbolji u valjanju od smeha. Oni su u sve vilenjačke škole uveli novu disciplinu. Djaci ne dobije ocene iz primjernog vladanja, nego iz najvragolastijih vragolija. U tim školama strogo je zabranjena vika, vriska, varanje u igri. Na kraju godine proglašava se najveseliji učenik. Da li svaka priča ima svoju ilustraciju? Svako slovo ima svoju priču, ali ima i svoju ilustraciju. Ilustracije je predivno uradio slikar Peđa Todorović i on je nadogradio na neki način ove priče, tako da su te slike maštovite i tu sad postoji igra ta odgonetanja, gde se to sve slovo krije u jednoj slici pored slova koje priča priču. Da li deca s pomoć knjige Slovne priče uče azbuku? Pa ovo nije bukvar za učenje, ovo je prosto i da za one kome namenjamo, naprijed za preškolce, da čitaju deke, bake, mame, tate, starije braće i sestre. To je taj trenutak kad se stvara neka ljubavna energija, kad se prosto ulazi u svet književnosti i za one starije koji su već savladali da slova, da jednostavno prosto utvrde gradivo i da se igraju slovima, rečima, to je poziv, da izmišljaju imena za slova, da izmišljaju kako njima, na šta njima liči pojedino slovo. Neki istoričari muzike smatraju da su Veselko i Veselka izumeli okretnu igru za dvoje koji su mnogo kasnije ljudi nazvali valcer. Doduše, u vilenjačkim školama uče se i slova, ali svako slovo ima svoj naziv. Kod njih se, na primer, slovo V naziva vitamin za veselje. Pokušaj i ti da svim slovima azbuke daš zanimljiva imena. Volio bi da sviram gitaru. Volim da slušam stranu muziku. Da li ti sviraš neki instrument? Ne sviram. Da li bi volela da sviraš instrument i koji bi to bio? Ja bih volela da sviram violinu. Ti je najomiljenija pesma? Pa ja nemam omiljenu pesmu, zato što volim sve pesme i poštujem svaku vrstu muzike i stvarno volim sve pesme. Da li si voljela da pevaš
kad si baš bila mala? Jesu. Volala sam da pevam kad sam bila mala, ali nisam ovako ozbiljne pesme pevala, nego sam više pevala dečije i tako dalje. Ali volala sam da pevam. Leno, kada je počelo tvoje interesovanje za muziku? Od rođenja, kad sam bila mala, pored tate, sve je bilo uz muziku i onda tako sam i propevala na kraju. Onda je počeo i klavir i tako, sve se skupilo. Pored toga što se baviš muzikom, da li imaš još neka interesovanja? Kao svako dete ja volim da crtam, da pišem, da pravim, da stvaram, ali volim da pevam i volim da glumim i volim da sviram klavir. To su te neke stvari koje ja volim da radim. To su samo neke stvari, ali imam dosta toga što radim, tako da, eto. Da li imaš kućnog ljubimca? To je moj pas Belka. Ona je žensko i čuvamo je u začaru, nije u Beogradu, pošto sam se preselila ovde. Čuvamo je na polju, nije kućni ljubimac, ali je velika i je puno. Koji ti je omiljeni film i knjiga? Pa moj omiljeni film je sad Titanic, možda. Ne znam, koliko volim Titanic da gledam, toliko i ne volim, ne znam, zato što mi je to toliko teško pada i uvek se rasplačem i posle ne mogu da se smirim lepo kako treba i onda da napokon mogu da komuniciram sa ljudima normalno. Samo odem na spavanje. Da li imaš nekog uzora, poznatu ličnost, glumca, pevača? Pa imam Celine Dion i nju bih voljela da upoznam. I ne znam što da kažem. Ovo je pesma u svetu, u kome sunce je tama, u kome cveće ne cveta. Učestvovala sam na Euroviziji, dečje Euroviziji. Učestvovala sam na Dita Čoroli. Koje ti je takmičenje najomiljenije? Najomiljenije? Pa mislim da... Sve mi je omiljeno. Volim da pevam, volim scenu, volim da se družim. Mislim da je to što ja hoću i mislim da je baš ono najznačajnije takmičenje bilo na dečjoj pesmi Euroviziji. Ispričaj nam kako izgledalo pripremanje za to takmičenje. Pa kad smo došli tamo u Bugarsku, bilo je hotel Hilton i ono sve stvarno bilo super. Ali mislila sam da će to da bude, da se družimo stalno. I onda kad smo otišli na prvu probu, sam tek tad shvatila koliko je to zapravo ozbiljna stvar. Ja sam ovako blesala skroz. Pa sam ludovala tamo, ali nisam znala da je to stvarno toliko ozbiljno. I onda prva proba je prošla onako. Na drugoj probi je već bilo super. I tako da, eto. Da li si stekla neka nova prijateljstva? Jesam. Družila sam se tad sa Rusijom, sa Slovenijom, sa Crnom Gorom, sa San Marino, Belorusija, ne znam, svi smo bili kao
jedna velika porodica, ovaj, i stvarno smo bili svi ludi, ne znam kako se našli tako, ali super. Da li se baviš nekim sportom? Pa za sad ne još. A da li imaš želju da se baviš nekim sportom? Pa ja kod kuće igram i tako dalje i svašta, ali trenirala sam gimnastiku, trenirala sam odbojku, svašta. I tako da mislim da sam sve to prošla. Ovaj, ali za sada ne idem na nikakav sport. Ovaj, za sada, ali mislim da ću da idem na neki sport samo kad se sve ovo smiri i bude sve opet normalno. Šta radiš u slobodno vreme? Slobodno vreme? Pa, mi kad imamo slobodnog vremena, kad sam u Zaječaru, mi idemo na Dunav, u Ljubičevac. I tamo obožavam da idem, zato što je tamo po meni raj na zemlji. Tu svaki put kad odem, neko novi kao drug se pojavi i onda tako sklapamo nova poznanstva i prijateljstva i tako da je to super i tako. Ali ovako, provodim vreme tako što vežbam klavir i tako dalje i pravim nešto ili igram igrice ili tako, ali izbegavam baš to. Ali, eto. Šta bi volila da budeš kad porasteš? Pevačica, glumica i volila bi da sviram klavir. I kad se završi dan, ja samo želim da bude bolje. Zajedno možemo to, da dobro oterazlo. Ovo je pesma o svetu, u kome sunce je tama, u kome cveće ne cveta, u kome deca su sama. Pa to takmičenje, kad si tamo i kad se takmičeš, uopšte ne izgleda kao da, recimo, na televiziji gledaš. To je totalno drugačije i ne znam, ja sam mislila kad sam bila mala, kad sam gledala bilo koji show, mislila sam da je to kao zemlja snova i ono super. I stvarno sam preželjkivala tako nešto. I kad sam dobila sve to, ja sam tek tad videla da to uopšte nije kao san i videla sam da tu treba stvarno da se i radi i sve ovaj, i kamerman i sve. I onda uopšte ne izgleda tad kao san, ali s druge strane kad gledaš na televiziji taj celokupan show, to izgleda stvarno prelepo. Zujanje je najbolje u društvu. Zato nam se pridružite i sledeće subote na drugom programu.
Ako želite da vidite ovo dva puta, gledajte nas u petak prepodne.